prisustvujete otvaranju izložbe malog formata koja je urađena u organizaciji Art Centra iz Beograda. Potpredsednik tog udruženja, odnosno galerije, izvinjavam se, je gospodin Pusko Ištvan i on će vam više reći o izložbi. To je u stvari udruženje, ja bih se vama Gabriela zahvalio kao domaćinu i znam kako je ovo, kako je vam je bilo teško brzo da organizujete, još pre 3 sata ovi radili su materne u Beogradu bili, vi ste stvarno radili glavoski posao, puno sam vam zahvalan tome. Dragi naši posetioci, ja vas pozdravljam. Teo bih sam da razjasnim otkud ja kao Srbac, zamenik direktora Art Centra u Beogradu, ima ovde Bečejaca i verovatno znate da se ja član Art Sindikata iz Bečeja, preko 18 godina i pre 6 meseci imali smo izložbu na ovom mestu. Nažalost, umeđu me došlo je do promjena u Art Sindikatu. Naš predsednik i moj drug Bele Tajan je preminuo. Ja bih vas zamolio sve za minut ćutanja za gospodina Berete. Slavu. Dobro, da nastavimo priču oko malog formata i art kvadrata. Ja kao zamenik direktora donosim pozdrave iz Beograda. Moj direktor je bio sprečen, isto je nešto bio bolestan da dođe. I malo da ispričam ovu priču oko svega ovoga. Mi postojimo 10 godina, mali format, ili ti naslednik art kvadrat, 8 godina se kreće po Srbiji. Obično idemo oko 15 gradova, prvi put smo u Bečeju. Forma, rad, tip rada je, znači slobodan. Nivo obrazovanja umetnika nije bitan, tu imate od dece do matene doktora umetnosti izloženi. I zamolio bih vas, posle otvaranja, imamo papiriće tamo na vratima i ima glasanje, da se glasa, samo za jedan rad mora se glasa, ko misli da je taj rad najbolji, samo da zaokruži taj broj, ništa drugo. Na kraju godine završna izložba je pre Svetog Nikole u Beogradu i proglašavamo najbolji rad i taj umetnik onda ima prava na jednu svoju samostalnu izložbu u Beogradu. E sad, još malo da pričam o Art Centru. Art Centar je vremenom, kada se čulo da će Novi Sad postati prestonica kulture 2021. godine u Evropi, otvorio je svoju filijalu u Novom Sadu, koja se zove Srpski Art Centar. Ta filijala se nalazi u dvorcu Eče, Antona Čeva 4. Tu zgradu smo dobili na korišćenje od Kulturnog centra Novog Sada. E, na tom mestu sam ja predložen u stvari za jednog od osnivača i posle sam postao potpredsednik celokupno te asocijacije Art Centar Beograd Novi Sad. E sad ne znam da li imate još pitanja, ako imate pitanja, mislite, ja ću samo koju reč ponoviti na mađarskom, ne znam da li treba. Ne treba na mađarskom, onda izložba je otvorena. Kako se ti radovi, kako se ti umetnici javljaju da učestvuju? Na konkurs, ja vam mogu dati neuvisi kartu. Ne, neće da konkurišite, koji interesuje postupak. Konkurs, znači kada se završava ciklus u decembru, kreće novi konkurs. Javljaju se na konkurs, mogu meni, mogu lično u Beograd. Ako su umetnici iz okoline Beče, Vrba, Skula, Srbobran, ja lično te radove odnesem u Beograd. Postoji kotizacija. To je na našim prostorima malo, kad kažete kotizacija, kod nas je u stvari sve skupo. Ali gledajte, taj umetnik, znači za jedan ciklus 15 gradova dobije 15 kataloga i na kraju godine dobije sertifikat o učešću. Ako okrene dva ciklusa, primjer samo, uslovi za primjenje u Lusu, 30 zajedničkih dokumentovanih izložbi i dve samostalne. Znači, ovdje će ispunjavati tu kvotu da može jednog dana da zatraži da bude član udruženja likovnih umetnika Srbije. A vidim da ima iz
Hrvatska je dosta izvođača i... Ima ovaj... Pored ovoga što Art Center radi mali format, mi imamo i druge teme, koja se zove moderno nadrealno. Treća tema, erotika u umetnosti. Tako da, imamo čak iz Italije i od jednog polagača. Iz Italije? Iz Italije, da. Da, ima iz Izraela. Iz onaj Torzo, imamo iz Izraela. Tako da mi imamo, pored ovoga, znači ne radimo samo ovo cijele godine, nego će radne cikluse, ali ovo je u večeri prvi put prikazano. Ja se nadam, ako bude sluha, da ćemo pokušati jednog dana, ako su večeri dovoljno zreli, da prikažemo erotika u vrednosti, da ima puno struktura i to isto da pokažemo jednom u večeri. A za konkurs samo se javite meni, ja podelim vizit karte i javite meni. Ja, znači, lično predam radove. Ja sam tu jak za tu temu. U redu. Jak sam, odbiljno. Imam ovdje katalog erotike, mogu vam pokazati. Mogu vam pokazati i posto... Ja se fotografijom. I ako imate još pitanja, eto to. Ja se fotografijom. Da, imate ovdje dosta fotografija, imamo i... Ne, nego mislim tu temu erotike. Da. Znači, izvršite glasanje, molim vas, svi koji ste prisutni, čak i snimatelji, izaberite jedan rad, izvršite glasanje. Samo na papirik napišite broj i okrenite papirik.